Radomir Stanojković Raša u svojoj devetoj deceniji marljivo radi kako bi neko drugi imao dokolicu. Njegovi radovi objavljuju se u nekoliko enigmatskih listova, a svoju prvu šemu napravio je daleke 1984. godine. Svog prvog rada se veoma dobro seća jer mu je za sastavljanje bio potreban čitav dan i njime se nije proslavio jer ga niko nije objavio. Tada je kontaktirao poznatog enigmatu koji mu je poslao uputstva na 3 stranice. I naizmenično suglasnih i samoglasnih da se izbjegava. To može da se sastavi mnogo. Znači, treba skup steaua, recimo, steaua. Znači, skup suglasnika i samoglasnika. Upotrebom stranih reči, stranog porekla, iskazuješ svoje neznanje i svoju glupost. Što više domaćih reči, to je bolja krstenica. Jedrice književnog jezika. Drška, zaprška, vrška. Dnevno može da ih sastavi i po 3, koristići pravopis i pojašnjenje, jer kuca na mašini i jedini je vranjanac koji se ovim bavi. Zagonetku treba pisati da nema anagram da nije. I sinonim da se ne upotrebi. Znači, svaka reč koja ima veze sa rešenjem da se uvrsti. Može u stihu, može i ne mora da ide da je u stihu. I da je što kraće, da se lakše pamti. Čika Raša, kako ga u Vranju znaju osim ukrštenica, smišlja i mozgalice, anagrame, osmosmerke i zagonetke. Enigmatski savez Srbije dao je predlog da se njegova zbirka dečjih zagonetki pod nazivom Razum uvrsti u lektiru za osnovne škole. Dešavalo mi se u Vranju da me kritikuju, da ih prepisujem. I onda ja uzem pa počnem da sastavljam pojmove iz Vranja. Besnu kobilu stavim neko mesto iz Vranja. I onda oni im je sretni i kažu, rešili smo sve, ali ne možemo da znamo koja je ta istočna planina. A ja kažem, eno je tamo sa snegom, besna kobila. Ovaj vremešni deka je i aktivan šahista. Iako ne koristi kompjuter, igranje šaha tera ga da se upozna sa novom tehnologijom, jer kompjuter može biti dostojan protivnik, ali i otkriti neke nove brze poteze.